krenu u školu, učiteljica kaže Vasiću, tu! Skraćeno od Šabačke industrije i kulture, organizaciju koju smo organizovali, moja koleginica Ivana Terzić i ja, sa željom da neke naše mogućnosti i veštine sprovedemo u jedno alternativno pozorište, ali alternativno u smislu da je dostupno svima i da se izvodi na raznim mestima. Dvorištima, jedan od projekata koje ćemo pokrenuti sa našim drugarima iz Svetlosti, bit će pozorište dvorište i to očekujemo, bit ćete svi pozvani i dobrodošli negde prvom polovinom juna, gde ćemo imati našu prvu premijeru i predstavljanje svih naših ciljeva, statuta, organizacije i to je ukratko to. A za ovim naslovom smo seli da pročitamo neke divne pesme od šabačkih pesnika živi. Prvo sam ja, jeli? Jovan Odorović, zbirka Glas iz tame, 2002. godina, pesma Prilapon. Makedonija Ekspres poslednji put u životu. Ohrid, Bitola, Skopje, Niš, Beograd sa stajenjem u Resenu, Prilepu, Velesu, Vranju, Leskovcu, Svetozarevu. Makedonija Ekspres, zabraneto jadanje i soblekuvanje na kondurite. To je bio Jova, kog ćemo još koristiti. A sljedeću pesmu je napisao Miki M. Valski. Izdao je u zbirci pesama Nebo za let tesno, koju je izdao 1994. godine i pesma se zove Zvona. Zemlja uzme sve što je njeno, prvi najlepši plod i posle po redu kako koji zri. Svoj dug svako mora na vreme da vrati. O tome najviše govore zvona u nedeljno prepodne, kad sve drugo o sreći drugčije kazuje. Zvona, opet. Mnogim ljudima grudi su ispunjene neobičnim zvukom. Prepoznaju jedni druge po tim čudesnim zvonima koje mogu da čuju samo čistim srcem. Idu ozareni, tajnoviti, tamo gde se ništa drugo i ne može čuti. Tamo je samo sunce pretvoreno u zvono. Sljedeću pesmu je napisala Aleksandra Đurić i zove se Kada bih i pesnikinja će je pročitati. Kada bih. Kada bih svet okrenula na opačke i kada bih znala da hodam na rukama i po vodi i kada bih mogla da obojim nebo u limun žuto, da li bi znao da sam ja ta? Ha? Kada bih se prerušila u oblak i prosula letnji pljusak po tebi, da li bi, budalo jedna, primetio da oblak nosi šarene pletenice i tregerice na cvetiće? Bog, sa mnom baš fantaziram. Kakav si slep, ne bi ti ni video da je nebo limun žute boje. Ma kada bih samo za trenutak znala da ti uputim neki pogled, od onih pogleda što ih zovu bitnim, ti bi odmah progledao. Kada bih, a ne bih, jer ja to ne umem, a i ti si pravi slepac. Čovjeku koji ne razlikuje žutu i limun žutu, baš i nema neke pomoći.